Dobar dan. Kako ste? Najzad je stigla naša nedelja i samo naše vreme da zajedno zdravo mislimo, kao i uvek vi, moji pacijenti i ja, samo vaš lekar. Kada par počinje da leči neplodnost, prva stanica uglavnom bude odlazak kod ginekologa. I pored činjenice da su muški i ženski uzroci neplodnosti, odnosno infertiliteta, potpuno jednako zastupljeni, u praksi, uglavnom, kada se spontana trudnoća ne dešava tokom nekih godinu dana nezaštićenih odnosa, žena je ta koja preduzima prve korake. Kreće na pregled kod ginekologa, tu počinju ispitivanja. Za to vreme većina muškaraca u prvom trenutku neće ništa preduzimati. U najvećem broju slučajeva neće se javiti urologu, samo jedan deo će možda uraditi spermogram i ukoliko je broj spermatozoida u referentnim vrednostima, tu će se ispitivanje za njih za prvo vreme najčešće završiti. I sad kad već pominjemo referentne vrednosti, poslednjih godina su se one značajno menjale. Tačnije, smanjivala se granica za ono što smatramo normalnim brojem spermatozoida. Prema smernicama Svetske zdravstvene organizacije koje su poslednji put promenjene pre nekih 7 godina i usvojene, normalnim se smatraju sve vrednosti veće od 15 miliona spermatozoida u 1 mililitru ejakulata. Međutim, šta je tu interesantno? Interesantan je način na koji se te referentne vrednosti određuju. Svetska zdravstvena organizacija ovu granicu postavlja tako što ispituje spermograme muškaraca kod kojih je žena spontano zatrudnela u Americi, u Evropi, u Australiji, u jednom delu Afrike. Na osnovu te grupne statistike predlaže se broj koji će biti granična vrednost. Međutim, da li su broj i statistika baš sve? I da li muškarac, kada je neplodnost para u pitanju, bez obzira na nalaz spermograma, ipak treba da poseti urologa? Vreme je da dobijemo odgovor i da krenemo u vizitu. Mi ne radimo spermogram i brojali spermatozoide, gledali njihov kvalitet, već sa idejom da pronađemo i otkrijemo mogući uzrok zašto ne dolazi do neplodnosti. Kad sam napunila 50 godina, to je za mene bila drama velika. Stvarno sam mislila, gotovo je. Ali meni dođu pacijenti koji uzimaju ali bukvalno po 12 raznoraznih preparata. Što opet negativno. Što je negativno. I da mogu da se rasplačem. I da ste jednako jaki ako to uradite. E, da, to nisam mogla nikako da shvatim. I bicikl u stvari pogubnije deluje na problem potencije. Ima 4 osnovne emocije, samo jedna je pozitivna. Sreća. Danas sa nama u viziti profesor dr. Vinka Vukotić, urolog čija je uža oblast upravo lečenje muškog infertiliteta i pravi je sagovornik na današnju temu. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam što ste danas sa mnom. Veliko mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama na tu temu. Odmah moram da vas pitam šta su to mogući uzroci muškog infertiliteta, odnosno neplodnosti? Nažalost, najčešće nam uzrok muške neplodnosti ostaje nepoznat. Znači, negde u oko 70% pacijenata. Definitivno, ja kao urolog najviše volim kad nađem neki mogući razlog. Znači, mogući razlog može da bude, recimo, nespušteni testisi. Testisi koji nisu na vreme spušteni. Znači, po pravilu testise, ako se dete rodi, mislim, nespuštenog testisa, treba spuštati što ranije. Ranije je bilo do 2 godine, sad se čak smatra i ranije, ali se dešava da se to ne prepozna kod dece na vreme i da se kasnije spuste testisi, bilo jedan ili oba. Ukoliko su oba, to je naravno veći problem. Drugo, razlog može da bude proširena vena nad levim testisom. O tome često pričaju varikocele. Relativno česta. Mislim, proširena vena je relativno česta pojava, ali ne zahteva svako proširenje vena neko hiruško lečenje. Hiruško lečenje se sprovodi samo u onim situacijama gde je izraženo proširenje vena nad levim testisom. Infekcija takođe, mada se malo predimenzionira značaj infekcija. Infekcije koje de facto najviše ostavljaju posledica i koje su najčešće, to su seksualno prenosive bolesti. Znači, to su klamidija, mikoplazma i ureaplazma, a problem kod njih je što ne daju simptome. Pacijenti ili su toliko blagi da ih ne primete
I dešava se da 10 godina mogu da budu prisutne, a da ne daju nikakve simptome i da pacijent ne posumnja da neki problem ima i da pri tome ih širi dalje na neki način. Znači, to su od nekih mogućih uzroka najčešći, ali ostaje pri tome da nam, nažalost, uzrok često ostaje skriven, bar do sada. Sve više se govori o genetskim faktorima. Znači, sem ovih osnovnih koje radimo, znači kariotip, brojanje hromozoma, gde postoje, mislim, znači situacije gde neko ima ili višak ili manjak hromozoma. Isto tako, delecija, to je znači promena na Y hromozomu kod muškaraca, koja je u našem uslovima relativno redka. Znači, kažu, na svetskom nivou 11% muškaraca ima deliciju Y hromozoma. Ja moram da kažem da se veoma... Da, na svetskom nivou to nije mali procent. Molim? To nije mali procenat. Nije mali, ali mislim, ja kod pacijenata kod kojih sam to tražila, ne morate to tražiti kod svih, naravno, ali kod onih koji sam tražila, vrlo mali procenat je imao deliciju Y hromozoma. Sad se radi na detaljnim genetskim ispitivanjama, ali to još nije ušlo u praktičnu primjeru. Zna se da određeni geni mogu da budu problematični i da budu povezani sa sporijom pokretljivošću, spermatozoida, manjim brojem, smanjenom oplodnom sposobnošću, ali to je zaista tek u fazi istraživanja, tako da o tome još prerano govorim. Da, ali ono što sa čim generalno kreće ispitivanje neko je da se uradi spermogram, odnosno da se uradi analiza semene tečnosti. Međutim, tu opet postoji jedan problem jer uglavnom se tu vezujemo samo za broj, a ne i za ostale karakteristike. Pa hajde sada vas da pitam za koji spermogram ćete vi reći da je uredan i da zadovoljava sve kriterije? Tu prvo moram da vam kažem sledeće. Znači, šta znači uredan spermogram? Mi ne radimo spermogram i brojali spermatozoide, gledali njihov kvalitet, već sa idejom da pronađemo i otkrijemo mogući uzrok zašto ne dolazi do neplodnosti. Ne treba se ni suviše tvrdo držati brojeva. Znači, ima parova gde muškarci imaju potpuno normalan broj spermatozoida, a do trudnoće ne dolazi. I obrnuto, imamo situacije gde imaju mali broj spermatozoida, a do trudnoće dođe. Znači, ovo su neki osnovni parametri koji im daju uvid nekako, mislim, da se orijentišemo o čemu se radi. Pri tome, kad se radi spermogram, jedan spermogram nije dovoljan iz razloga što spermogram vrlo varira. Znači, ako ga ponavljamo na dnevnoj osnovi, vidjet ćemo da postoje varijacije u spermu koje ne moraju ni da budu tako male. Sezonske varijacije postoje. Znači, poznato je da u celom, među svim sisarima zapravo, uključujući i čoveka, je broj spermatozoida, odnosno kvalitet spermograma, lošiji u letnjim mesecima nego u zimskim mesecima. Znači, pretpostavlja se da je to vezano za temperaturu. Pretpostavlja se. Znači, ali to je definitivno ustanovljeno i potvrđeno. Prema tome, od spermograma svakako moramo da pođemo, s tim što se retko kada donosi odluka samo na osnovu jednog. Po pravilu savjetuje se da se urade bar dva spermograma, ako su približna, mislim, slična, dovoljno je toliko. Ukoliko postoje veliki raspon i velike varijacije, traži se i treće da bi dobili neku srednju vrednost. Drugo, imamo veliki problem, mislim, sa izradom spermograma, jer ne postoji uravnoteženost u izradi. Kao recimo što za analize krvi, znači to aparat radi, vi imate referentne vrednosti, radi se manje više na isti način u svim laboratorijama. Spermogram, sam htjela da vas pitam. To vrlo često varira. Ja često čujem i među prijateljima i pacijentima da u jednoj laboratoriji spermogram bude potpuno uredan za 7 dana, što znači nemoguće je da se bilo šta toliko desilo. Dogodi se da, na primjer, u drugoj laboratoriji su potpuno drugačije vrednosti i onda se nađe objašnjenje zašto do trudnoće ne dolazi. Spermogram je analiza koja se radi, znači laborant radi analizu spermograma. I dosta zavisi od njegove umešnosti, znanja, koliko je obučen da radi kako valja spermogram i poštovanja procedura. Mislim, znači, spermogram treba da se radi analiza svežeg uzorka. Uzorak može da se donese u laboratoriju, ali ne sme da stoji duže od 30 minuta. Toliko traje proces likvefakcije sperme. Ukoliko se radi kasnije, dobit ćemo potpuno drugačije nalaze. Kažem, zavisi jako puno od obučenosti, jer vrlo je subjektivno doživljavanje i da li je adekvatno uvek merenje. Postoje posebne komore u kojima se meri, posebni brojači koje laboranti koriste. Postoje naravno i kompjuterski aparati za izrađivanje spermograma, ali su s jedne strane skupi.
Samim tim bi ceo proces, odnosno spermogram, bi jako puno koštao, što u našim uslovima nije mnogo primenljivo. Znači, cena jednog spermograma, ukoliko bi se koristila kompjuterska oprema, bi bila 10 do 15.000 dinara, što redko ko bi radio. S druge strane, nije se pokazala kompjuterska obrada spermatozida superiornija u odnosu na obučenog laboranta, ali govorim obučenog. Problem je što zapravo ne postoji adekvatna obuka, mislim, laboranata za izradu spermograma. To je sada postalo kurentno, radi se na mnogo mesta i mislim da je problem u tome što mnogi nisu obučeni, nego se prihvate to da rade. E sad, samo ću se kratko vratiti. Mi u suštini ne gledamo samo broj, već gledamo i morfologiju i pokretljivost, tako da apsolutno se ne treba držati samo broj. Naravno, naravno. Pokretljivost nam je zapravo još važniji parametar, zato što mislim, može ima 30 miliona spermatozida, su svi nepokretni. A oni spermatozidi koji su u stanju da oplode jajnu ćeliju, to su progresivno pokretni, znači nepokretni. Vi kad gledate, mislim, znači pod mikroskopom, možete da vidite spermatozoide koji se vrte u krug. Mislim, oni su neefikasni, mislim, oni nisu u stanju da stignu. Oni moraju pravolinijski da se kreću. Moraju pravolinijski da se kreću. I suština je zapravo taj broj, taj analiza, mislim, pokretljivosti spermatozoida. E sad tu hoću i da vas pitam, samo da definišemo da i gledocima to bude jasno, postoji nešto što zovemo oligospermija i nešto što zovemo azospermija. Samo da objasnimo prosto i da li je azospermija znak da do trudnoće spontane ne može da dođe i da je neophodna donacija. Azospermija podrazumeva potpuno odsustvo spermatozoida. Prvi put kad se konstatuje azospermija, to zapravo nije završena priča. Mislim, ne možemo nekom da kažemo, mislim, da ne može da ostvari trudnoću. S druge strane, najveći pomak u lečenju muškog infertiliteta, koji je prilično stagnirao u poslednjih 20 godina iz razloga što su počele da se široko primenjuju ove metode vantelesne oplodnje, mikrofertilizacije, znači, najveći pomak u smislu terapije je upravo kod pacijenata sa azospermijom, jer sada postoje hiruške metode kojima se može iz testisa izdvojiti spermatozoidi koji se mogu koristiti za vantelesnu oplodnju, što do pre tih 10 godina zaista nije bilo moguće. I pacijenti sa azospermijom koja nije reagovala na stimulativnu terapiju su zaista bili kandidati, mislim, za donaciju spermatozoida. Ali azospermija i oligospermija se bitno razlikuju. Znači, oligospermija podrazumeva manji broj spermatozoida. Imamo i astenospermiju, a imamo i kombinaciju oligo-astenospermiju, koja podrazumeva, oligo podrazumeva manji broj spermatozoida, a astenospermija manju pokretljivost spermatozoida. Često ide u kompletu. Znači, ako je manji broj, bude i manja pokretljivost, ali ne mora. Mislim, znači, možete da imate potpuno izdvojene poremeće. I postoji još nešto što se u poslednje vreme koristi, to je takozvana kriptozoospermija. Kripto znači skriveni. Znači, ti spermatozoidi se vide tek pošto se uzorak iscentrifugira, pa u sedimentu vidite poneki spermatozoid. Ali razlika između ponekog i nijednog je veoma velika i u smislu prognoze, terapije. To mi je bitno jer sad ste mi dali odličan uvod zato što znači da taj jedan nalaz, iako nekome deluje da nije povoljan, u stvari nije kraj priče. I sad tu dolazi moje sledeće pitanje. Da li onda, kao što žena, kada se posle godinu dana nezaštićenih odnosa ne dešava spontana trudnoća, odlazi ginekologu, da li i muškarac isto tako treba da ode urologu na pregled, bez obzira na to što možda je uradio samoinicijativno spermogram i dobio uredan broj? Da, mislim da treba, ali ta neka granica od godinu dana, po meni, mislim da više nije primerena. Mm-hmm. Zašto? To je bilo primereno kad su se ljudi kretili da prave decu u 20. godinama. Sad, sve češće, mislim, se odlučuju za decu, mislim, po četvrtoj deceniji. Posle 30 nemaju vremena i godinu dana da čekaju. Tako da, lično mislim da uopšte ne treba se držati striktno tog godinu dana nezaštićenih odnosa. I mislim da ima smisla. Ne znači da će odmah morati nešto se preduzme. Ali bar da se snimi situacija i kod jednog i kod drugog i da se vidi da li postoji nešto što može da ubrza, mislim, celu priču. Nećete kod nekog od 39 godina da čekate godinu dana.
Da, ali tu postoji, vi ćete mi ispraviti ako grešim, ali onaj drugi faktor gde negde muškarci na taj način vode računa i preventivno o nekim malignim bolestima koje mogu da nastupe, jer kod neplodnih muškaraca je veći stepen maligniteta u testisima. Tako je. Znači, to ne malo, mislim. Znači, kod infertiliteta je, kod infertilnih muškaraca, procenat onih koji, kod kojih se razvija karcinom testisa je 10 puta veći nego kod onih koji nemaju problem sa infertilitetom. A zašto je to tako? Zato što se smatra da je u osnovi znači, i infertiliteta i neplodnosti isti razlog, ali isti razlog koji datira, mislim, u vreme ili tokom dok su još bili u stomaku kod majke ili u ranom detinjstvu. E sad isto hoću da vas pitam, pomenuli ste da infekcije, odnosno polno prenosive bolesti, utiču na kvalitet spermograma i na plodnost. Međutim, tu se isto vrlo često pacijenti vezuju za spermokulturu, koja je negde u svim procedurama kada se rade obavezna, i onda se u spermokulturi se izoluju neke bakterije koje su možda tu i normalno prisutne, ali se a priori ide na antibiotsku terapiju. Da li tada muškarac ulazi u jedan začarani krug da ta antibiotska terapija dodatno doprinosi smanjenoj plodnosti? Nažalost, da. Mislim, problem je zato što je spermokultura, čak i bris uretre, koji po meni potpuno besmisleno raditi. Mislim, zato što kao kad radite bris nosa, bris grla, uvijek ćete imati neke bakterije. To je u proceduri, mislim, znači, koja se traži za vantelesnu oplodnju od muškaraca. I vrlo često se izoluju bakterije iz prostog razloga što mokraćni kanal je u komunikaciji sa spoljnom sredinom. Način dobijanja spermograma masturbacijom. Da li su oprene ruke? Mislim, cela situacija je takva da ne može uvek da mislim da nešto nije dodirnuo ili je dodirnuo. I vrlo često se u spermokulturi izoluju bakterije. Ali te bakterije ne predstavljaju infekciju. Znači, one su tu, ali one ne predstavljaju infekciju. Ja moram da priznam da ja uvek napišem, ukoliko se je spermokultura pozitivna, a nalaz u spermogramu ne ukazuje na postojanje leukocita, da je to kolonizacija i da nema potrebe da dobije antibiotsku terapiju, što vrlo često prolazi na komisijama i pacijenti mogu da urade vantelesnu oplodnju. Ali se dešava da pacijent ne dođe kod urologa. On je uradio spermokulturu, ginekolog suprug je video da je u spermokulturi ima prisutne bakterije i onda kreće sa antibioticima. I meni je nedavno dolazio, mislim, pacijent koji je ovakav štos, mislim, spermokultura, godinu dana, pa se ne šalim se, godinu dana je primao razne antibiotike. I svaki put je bila pozitivna. Na kraju, svaki put, ali to nije infekcija. Yes. Da bi na kraju došlo do situacije da ni na jedan antibiotik, mislim, ne reaguje, bakterije koje su izolovane, a pored toga je sukcesivno, znači, pri svakom sledećem uzorkovanju, nalazi su bili sve lošije da bi na kraju stigao do azospermije, odnosno potpunog odsustva spermatozoida. Iz tog stanja vama treba još godinu dve da ga izvučete, mislim, da oporavite, znači, te testise i uopšte ne samo testise, vi tu ne delujete samo na testise, delujete i na ostale pridružene organe koji su takođe veoma bitni za proizvodnju sperme, a to su prostata, semene, kesice i na taj način vi ste ga otrovali zapravo, da, mislim, sa tolikim antibioticima. Tu ima isto još jedan problem, uzimanje suplemenata. Jer vrlo često se koliko suplementi uopšte utiču na plodnost, jer i tu ima odlazak u krajnost. Ima. Sada se internet je svima dostupan. Mnogi pacijenti sa infertilitetom su već konsultovali, mislim, društvene mreže, informisali Google sve. Google doktora. I dođu, da, Google doktora, nekad Yahoo doktora. Da. I dođu sa spiskom od 10 suplemenata koje koriste. E sad, uopšte da se vratimo na to čemu suplementi. Suplementi imaju svoj smisao, a u čemu se on sastoji? Jedan od faktora koji može da deluje na infertilitet, a vezano je za uslove života, mislim, znači mobilne telefone, Wi-Fi mreže, pesticide, herbicide, plastika koja nas okružuje, znači proizvode slobodne radikale. Slobodni radikali oštećuju sve naše ćelije, ali posebno je osetljiv spermatozoid, zato što je
njegov genetski materijal upakovan u jako malu glavu spermatozoida i kao takav nema odbrambene mehanizme. Mislim, citoplazma oko glave spermatozoida je oskudna i nema odbrambene mehanizme. I zbog toga, mislim, ti slobodni radikali mogu da napadaju i oštećuju taj spermatozoid. Svrha antioksidanasa je upravo to, da ih zaštiti, mislim, od neželjenog efekta slobodnih radikala. Na koje suplemente mislite kad kažete antioksidanse? Šta treba da uzimaju muškarci? Mislim, šta treba da uzimaju? Ono što se pokazalo kao efikasno, mislim, to su... ali to ne znači da treba sve odjedanput da se uzima. Folna kiselina, E-vitamin, C-vitamin u nekim situacijama, mada je recimo ustanovljeno da C-vitamin i E-vitamin u kombinaciji mogu da potiru svoje dejstvo. Zato tu treba biti oprezan. A prosto ne treba na svoju ruku, nego treba u konsultaciji. Postoji preparati koji su izbalansirani, mislim, sa raznim antioksidansima koji se mogu koristiti. Ali meni dođu pacijenti koji uzimaju ali bukvalno po 12 raznoraznih preparata. Što opet negativno. Što je negativno. Postoji opcija da se meri nivo slobodnih radikala u spermi. To su opet aparati koji se koriste. Opet je to jako skupo. I realno po meni nema nekog velikog smisla zato što svako može da koristi davanje antioksidanasa. Recimo, ustanovljeno je kod pacijenata koji su išli na vantelesnu oplodnju da oni koji su koristili vitamine opšte, znači ove koje se daju, mislim, kao uzimajte ih po poboljšanju imuniteta, mislim, da su imali bolje rezultate u odnosu na one koje ništa nisu koristile. Nisu. Bolje su rezultati imali, pa se nije to sada 50% bolje, ali za nekoliko procenata su bili bolje rezultati, pa su onda rekli, aha, ipak vitamini mogu nešto da pomogu. Ali u svemu tome treba biti razuman, nekritičan i ne uzimati toliko, jer sad su rađene studije kod onih koji su uzimali veliki broj, mislim, raznoraznih, mislim, tih suplemenata, da su rezultati zapravo bili gori nego kontra. E sad, vi ste pomenuli i životne navike neke, ali toga bih volela da se dotaknem, jer i to utiče. Pomenuli ste mobilni telefon, vrlo često ona poza, laptop u krilima koji ceo taj predeo zagreva. Kako životne navike utiču na plodnost muškaraca? To je duga priča, mislim, zato što... Ja sam čak i izdvojila neke stvari, postoje neke zablude i za bicikliste, postoje čak i neki mitovi vezano za veš kakav muškarac nosi i uticaje na plodnost, pa da sad onako objasnimo ljudima šta ima smisla, a šta nema. Što se veša tiče, rađena je kod pacijenta stvari kod celo, pošto je tu bilo kao kakav veš treba da nose. I onda su podelili dve grupe. Jedni su nosili bokserice, drugi su nosili ovaj slip veš. Ustanovljeno da nema nikakve razlike. Znači, veš treba da nosi ono što im je prijatno. Mislim, znači, neka varijanta specijalnog veša ne znači. Za bicikl isto postoji ideja da on može da, dugotrajna vožnja bicikla može da utiče na pogoršanje spermograma. Međutim, i tu su rađene studije i bicikl u stvari pogubnije deluje na problem potencije. Iz razloga što se sedi, mislim, znači na međici na baš, tako je, na perineumu i onda tu prolaze nervi koji su bitni za očuvanje erektilne funkcije. Bicikl zašto može da smeta? Mislim, zbog temperature. Mada sada postoje s jedne strane specijalna sedišta, specijalna veš za bicikliste i što se biciklizma tiče, ne smatra se da utiče bitno na infertilitet. Naravno, uvek je pitanje neke umerenosti. Znači, ako vi sednete i vozite 150 km, to jeste određeni problem, ali vožnja bicikla povremeno, čak i neke trure do 30 km, ne izazivaju neki problem sa infertilitetom. Što se tiče ishrane, fizičke aktivnosti, tu je... Fizička aktivnost, da. I postoji paralela između pokretljivosti spermatozoida i pokretljivosti same osobe čiji se spermogram analizira. To ne znači, mislim, naravno da, mislim, ukoliko neko krene da se kreće odjedanput, mislim da će odmah da mu se popravi spermatozoide. Ali za to postoji objašnjenje. Znači, bolja oksigenacija, bolji metabolizam jeste i samim tim to dovodi i do poboljšanja spermograma. Mi smo svi postali statični sada. Retko
oko, mislim, se dovoljno kreće. Ali činjenica je da kod onih koji se više kreću su nalazi bolji i ja uvek savjetujem pacijentima da se uvrste neku vrstu fizičke aktivnosti. Da, naravno, tu treba biti oprezan, bodybuilding, steroidi, to negativno to utiče. Apsolutno to apsolutno negativno utiče, pogotovo kad se koristi u ranoj mladosti. Mm-hmm. Znači, ono, dečaci oko 15-16 godina krenu u teretanu, pa hoće mišiće. I nije nemoguće da to dovede do trajne azospermije, odnosno trajnog odsustva spermatozoida. I za kraj, profesorka, obzirom na koronavirus, moram da vas pitam kako COVID utiče na plodnost i isto vrlo često mit oko vakcinacije, da li se treba vakcinisati. To je generalno neki mit koji je persistirao i među ženama i među muškarcima da utiče na plodnost. Apsolutno se treba vakcinisati, tu uopšte slažemo nema dilema. Se. Da, to je meni čak smešno razgovarati o tome da se tako neko je. Ne vakciniše. Baš tako. Ali da bi potpuno pokazali da vakcina nema efekta, Pfizer je radio studiju kod muškaraca, kod dobrovoljaca koji su radili spermogram pre vakcinacije i 3 mjeseca posle vakcinacije nije viđena nikakva razlika. Da. A čak nema ni objašnjenja zašto bi vakcina napravila neku štetu. Što se COVID-a tiče, druga je priča, što opet favorizuje vakcinu. Mislim, da ne bi dobili COVID. COVID može da dovede do pogoršanja spermograma, ali je sve to u funkciji težine kliničke slike. Što je duže trajala temperatura, što je bio teži oblik COVID-a, što je više antibiotika, kortikosteroida korišćeno, samim tim je efekat na spermogram dugotrajniji i teži. Ali je privremen. Znači, niko ali to je opet nije COVID, jer to može da se desi nakon bilo koje infekcije, spermogram će pasti tokom bolesti, a posle će biti bolji nalaz. Tako je. Profesorka, hvala vam na ovako iscrpnom objašnjenju. A nas čeka još jedna tema za koju su isto i gledalci i pratioci na društvenim mrežama pokazali interesovanja. To su u stvari metode asistirane reprodukcije od inseminacije pa nadalje. Sa aspekta urologa koji mislim da je jako važan da se čuje. Važno. Hvala vam. Hvala vam puno. Mislim da neću pogrešiti ako kažem da ne postoji priznanje koje moja današnja gošća nije dobila. Odnedavno je prvakinja Beogradskog dramskog pozorišta, dobitnica Zlatne arene više puta, nagrade Žanka Stokić, Dobričinog prstena za životno delo, Francuskog ordena Viteza umetnosti i književnosti i još mnogih drugih nagrada i priznanja, što i ne čudi jer jednostavno svaka njena uloga ostavila je poseban trag i u umetnosti i u našim životima. Kaže da živi kroz svoje uloge i one kroz nju, a pre 20 godina je shvatila da samo od nje zavisi koliko će trajati i biti vitalna i na sceni i u životu. I meni je posebno drago što danas reč ima glumica Mirjana Karanović. Dobar dan, dobrodošli i hvala vam na vremenu. Zdravo, drago mi je da sam došla. Ja moram sa malim zakašnjenjem, videla sam da ste na Instagramu objavili da je mamin 89. rođendan. Yes. Sa zakašnjenjem od par dana da vam čestitam rođendan, mamin. Hvala, preneću. Moram da vas pitam, evo sad kad bih vas pitala, šta je tajna njene dugovečnosti? Mama je vitalna, sjajna, na videu je kao devojčica, što bi rekli. Mislim da ona ima jedan veoma zdrav odnos prema životu, u smislu da sve ono što nije, na što nije mogla da utiče, ona je nekako to sklanjala u stranu. Mislim, nije se nikad upuštala u neke borbe koje se nje nisu ticale. Mislim, nekako u tom smislu postoji neka vrsta pozitivne sebičnosti, mm-hmm. ako tako možemo da nazovemo, ili nečega što je onako, ona je sebe izgrađivala. Mislim, ona je... To ono što sam ja od nje dobila ili i nekako kad sam bila dete, možda nisam bila ni svesna toga da će to ostaviti traga u meni. Ona je zapravo u životu završila 4 razreda osnovne škole jer njen otac nije hteo dalje da je dalje školuje. I onda je ona, znači, udala se za mog oca, ja sam se rodila. Pošla sam u školu i ona se zaposlila kao krojačica. I onda je, kad sam ja bila u 5. ili 6. razredu, ona odlučila da završi osnovnu školu prvo. Što je sjajno.
I onda se sećam da smo nas dve zajedno učile. Imali smo jako mali stan i onda bi ona učila u kuhinji. A ja sam učila, ne znam, ili u kupatilu bi sela i ovaj... Ali evo, vi ste rekli jednu tajnu njene dugovečnosti, jer ljudi koji su spremni da ju nekim kasnim godinama usvajaju nova znanja, jest, definitivno... I onda ne samo da je završila osnovnu školu, nego je onda završila i tu srednju školu. To je naravno obrazovanje za odrasle, večernja ta škola. Ona je, znači, ustajala u 5 ujutru, išla na posao, i radila, dolazila kući, spremala i uveče išla na časove i onda se... I mislim, ja sam tek posle, kada sam nekako i sama postala samostalna, shvatila koliko je to velika stvar, da je ona odlučila da nekako sebe unapredi. Da. I disciplinovana je u tome, istrajala je. Pa, mislim, ona je kao i mnoge žene u našoj zemlji zapravo naučila da radi. Naučila je da zapravo stalno ima neke obaveze. I, znate, nisam o tome ranije ni razmišljala, ali koliko je ona zapravo i koliko žene u stvari zapravo rade i koliko se to smatra nekako da kao se podrazumeva. Kao da to tako treba i da mora. Tako treba. E sad, vi za sebe kažete isto da živite disciplinovano. Šta podrazumeva ta vaša disciplina? Mislim, ja sam nekako ranije žela da budem idealna, da bude sve idealno. I jako sam zamerala sebi te neke greške i to, i popuštanja i svašta. Ne samo u načinu života, nego uopšte. Da. Mislim, ali onda sam shvatila da je to deo života, to kad, ne znam... I kad nije baš savršeno. I kad nije, da. Tako da, sada se ja pridržavam mnogo čega, do čega mi je stalo. Sada možda više nego ranije, zato što kad ste mlađi imate vremena, mislim, da stvari popravite i tako gledate. Život je pred vama i dobro sad, mislim, ova, ako ovih par godina ne bude baš sve, ima još kada. Mesto. Ali ja sad u mojim godinama nemam vremena da sad pustim da stvari, pa jednog dana ću, jel? Da počnem da vežbam, jednog dana ću da, ne znam, radim to i to. I onda ja čim ustanem, ja moram to danas da uradim. Ali ja moram da vam kažem da vi ste se definitivno menjali kroz vreme i o tome i pričate, što je vrlo pohvalno, ali nekako se menjate kao da se vraćate na te godine kada ste mislili da imate vremena. To moram da vam kažem. Da. Zaista je, ja tu nekad kažem kao film Benjamin Button. Dakle, potpuno vi, na vama se ne vide ti tragovi vremena. Pa, mislim, dobro, ne znam sad šta da kažem na to, hvala vam. Ali, to je ta disciplina i treninzi, pa, i sve što da, vi sedi. Da, ali mislim da je to da se radi o nekom, o tome da nekako čovek pristane na sebe, da sebe upozna i da zapravo, ja sam imala te neke krize, ono, da puniš 40 i misliš pa kao šta sad? Šta me sad čeka? Mislim, prošla je mladost, prošlo je to neko... Da li treba sad da budem, da se nekako uozbiljim? Da li bi sad trebalo da promenim način na koji se oblačim? Kako sad... Znate, mnogo toga mislite da ćete znati automatski kad dođete u neku situaciju, ali ne znate. I morate da naučite, morate da shvatite. Onda sam... Kad sam napunila 50 godina, to je za mene bila drama velika. Stvarno sam mislila, gotovo je. Ono, moj život je gotov. Šta imam sad dalje da čekam? Jedino, koliko ću još živeti, jer ipak 50 godina je dosta života. I onda se desilo nešto što je veoma zanimljivo. I kada tako pratiš sebe, odjednom sam zapravo dobila vreme. Da. Odjednom sada više apsolutno nisam opterećena time koliko ću još živeti. Uopšte mi to nekako ne predstavlja nikakvu misa u glavi. Ali imam planove za budućnost, što je
potpuno onako... Sećam se kad sam imala 25 godina, bila sam na rođendanu nekog reditelja u Nemačkoj i on je imao, punio je 70 godina, ja sam imala 25. I onda sam ga gledala, on je nešto igrao tamo, nešto bio je rođendan i pričao sa ljudima. I onda je pričao kao sad planira iduće godine, ne znam, da u Beču da radi, a onda one tamo, ne znam, u Minhenu. I ja sam gledala ovako i mislila, Bože, kako je moguće da taj čovek ima planove za budućnost, ali on je tako star. Ima 70 godina, on sad trebalo bi da sedne na klupu sa nekim štapom i da čeka kad će da umre. Tako, znate, kad su ljudi mladi, onda ne razumeju to. E sad sam ja u tim godinu, dobro, nemam 70, ali imaću. Ali ima toliko stvari koje sada hoću i mogu da uradim, mislim, koje možda nisam mogla ranije. Jeste, verujte mi, ja tako imam neke planove, onda moj ukućeni kaže, ali ti već imaš godine. Ja kažem, ako to nema nikakve veze. Bitno je da čovjek ima plan i uopšte godine su samo jedan broj, ništa više. Pa, znate šta, mislim da čovjek nekako, svako od nas ima neke ideje o životu, neke se ne ostvare, ali to nije razlog da staneš sa svojim životom zato što ti se nešto nije desilo ili ti se desilo u životu. Postoji mnogo ljudi koji zapravo mogu da posluže kao neka vrsta uzora da pogledate. I ja sam uvek to tako razmišljala. Ako mogu oni, mogu i ja. I to je odlično razmišljanje. Znate, i onda kažem, pa ajde makar da pokušam, mislim. Šta strašno može da se desi? Uvek postoje, znate, ti neki, kako se to kaže, ono, duševni jastuci, ono, neki koji vas pridrže. To su prijatelji, neki bliski ljudi koji će da budu tu za vas ukoliko se izvrnete na leđa ili povredite ili nešto, mislim. E sad, ali vi često pričate i znam u nekoliko vaših intervjua pričali ste o tome da ste shvatili vezu između emocije i zdravlja. Jeste. Koja je to veza? I znam da i u toku dana tražite sat vremena u kojim ste sami. Sama, da, volim da budem. O čemu razmišljate u tih sat vremena? Pa nije o čemu. Nije o čemu, to je baš meditacija. Pa tako, nekako sve sklonim u stranu. I onda se bavim nečim što... Prosto ne želim i da pričam nikome šta radim. Tako nešto jako banalno i tako nekako potpuno obično. Znači, nije nikakvo duhovno uzdizanje ili šta ti ja znam. Zato, recimo, uživam da dođem kući i da samo tako gledam televiziju. Mislim, to je tako, za mene je to tako neki luksuzan... luksuzno vreme koje volim tako da trošim i to je tako pustim. Pa šta, mislim, ne moram svaki trenutak da budem, ono, da čitam knjige i da nešto kreativno radim. Ja se skroz slažem s vama. Da, mora nisam možda kreativno. Ili tako, mislim, prestala sam da zameram sebi neke banalnosti. Naprimjer, da volim, neki put da volim da odem da u šoping. Često me to nervira i to te kabine i preslačenje i šta ja znam, ali onda tako, to je tako površno. Mislim da je dobro neki put biti, pa neki put ili koliko ti prija, da budeš površan, jel? A emocije i zdravlje? Za mene su emocije jako važne jer je, ja moram da ih kako negujem u sebi, moram da bih imala iz čega da crpim inspiraciju na sceni. I zapravo ono što ja najviše radim to je da nekako pratim šta mi se dešava. Jer ja prvo hrupim emocijama u nešto, bilo šta, onako punom strašću i neki put me to povredi, neki put me dovede do uspeha. Ono što sam ja shvatila to je da ne postoje dobre i loše emocije. Ja zbilja mislim to. Mislim da treba da postoji ravnoteža.
Jer priznati sebi da osjećaš bes, ljubomoru, strah i da je to takođe deo tvog emotivnog života, za mene je bio jedan veliki korak. Kako da ne? I ovaj... Neki i onda, prosto prođe da. Život, a to ne priznaju sebi. Da. I, ovaj, i onda, sam, onda mi je neko rekao, ali znaš, ima četiri osnovne emocije, samo jedna je pozitivna. Sreća. Da. Ostale su negativne, znači ljutnja, strah i... čekaj, šta je treća? Tuga to? Ili bez? Tuga, da, da, tuga. Ovaj, da. Tako da, zapravo, mi se stalno u životu borimo za tu jednu pozitivnu emociju. I ja mislim da je to moguće jedino kad prođeš kroz ovo, kad prihvatiš svoj bes i kažeš čekaj, mislim, daj da vidim šta je to, daj da, da to osvestim i da ga nekako, da se on izduva, da ga spustiš na zemlju. I mislim da je uvek važno, ja sam to dugo u životu, valjda, znate, tako smo mi na Balkanu i vaspitani da nekako potiskujemo, jeste, krijemo da emocije. Se. Mi mislimo kao da je to slabost. Pa jeste, znate šta, zato što mislim ovo je teritorija na kojoj su u istoriji ljudi često i najveći deo svojih života bili u nekoj vrsti opasnosti ili od neprijatelja ili zbog života, mislim, život je bio težak. I onda je nekako otkrivanje toga da si slab značilo da možeš da budeš ugrožen. I zato se negovalo to, da mislim, moraš da budeš čvrs, da moraš da budeš jak. I da sve to potisneš negde. Jeste, da skloniš to u stranu. Međutim, onda se taj obrazac ponašanja koji se prenosio iz generacije u generaciju, čak i ne verbalno, nego više ovako kako se ljudi ponašaju, prenosio i na periode kada živimo u miru. Da. I onda ja sam od mojih roditelja, oni od svojih roditelja, tako, oni tako dalje. Tako da smo nekako prihvatili to da kao ne pričati o emocijama. I onda kada sam shvatila da zapravo bi trebalo da ljudima, nekim bliskim ljudima, otkrivam kako se osjećam i da to nije strašno i da mogu da se rasplačem. I da ste jednako jaki ako to uradite. I da, to nisam mogla nikako da shvatim. Mislim, to su mi govorili kao, ali samo jaki ljudi traže pomoć i pokazuju emocije. To je za mene bilo veliko otkriće. Kako da ne? I to da me moji prijatelji, kojima sam tako neki put smizdrela i gnjavila ih, da oni nisu me posle toga ostavili ili rekli da. A imala sam to u glavi, kao ja ako sad nekome ispričam koliko sam nesrećna, da će prosto reći, dosadna si, ne davi nas, idemo tamo. Jeste, borimo se, mi sa tim imamo i taj strah od napuštenja. U suštini veliki ljudi uspeju sebi to da priznaju. Da je ogroman strah od napuštenja. Da, da. I tu se praktično krije. E sad, moram da se osvrnem za kraj na vašu predstavu Čitač, i koja je fenomenalna i njom provejava pitanje uopšte onako ko smo mi kao ljudi, pa moram vas da pitam ko smo kao ljudi. Jao, to je tako, tako teško pitanje. Pa znate šta, mislim, u nama se stalno sudara to dobro i loše, plus i minus. Jeste. Shvatiti razloge svoje sobstvene tame i nekako sebi je otvoriti jeste put ka nekom duševnom zdravlju, nekom duševnom isceljenju. Bez kog nema i celokupnog zdravlja. Jer taj lik koji ja igram, ta Hana, ona je bez ikakve svesti o tome šta zapravo radi. Ona je bila odgovorna za smrt mnogih ljudi, ona je radila kao čuvar u nacističkom logoru.
ali je ona to prihvatala kao da, mislim, to je njena dužnost. To je ono što je njeno naređenje i ona je odgovorna za to i ona je potpisala to da će se time baviti. I zapravo je nekako sklanjala u stranu šta su posljedice toga šta je ona radila. I onda kada je u zatvoru zapravo je prvi put se suočila sa tim, počela da se bavi time, shvatila veličinu svog toga šta je uradila. I to je njen put ka tome da nekako smiri ili izbalansira svoje biće, to svoje loše biće i to svoje dobro biće. Ono je naraslo jer je ona počela da se bavi tom mišlju. Tako da ja mislim da ne postoji... Mislim, ljudi će to da prihvate ili da je to religija ili Bog ili bilo kakvo učenje, ali zapravo mislim da se radi da ljudi u sebi imaju ta neka životna iskušenja, imaju probleme i suočiti se sa tim, stati pred to i uz sve strahove koje imamo prihvatiti život takav kakav je i prihvatiti posljedice jeste jako teško. Mislim, i jako malo ljudi ima snagu da jednostavno stane i da to prihvati i da zna da i iza toga postoji život. Jeste. I možda čak i bolji nego dok to ne prihvate. Da, postoje. I mislim, nekako mi donosimo odluke u životu. To je ono što sam ja zapravo shvatila, da prosto donosiš odluku. I onda imaš pravo i da promeniš tu odluku. Mislim, ako te ona odvede u pogrešnom pravcu. Imaš pravo da pogrešiš. Imaš pravo da... E, da, tačno. To. Yes. Imaš pravo da pogrešiš i uvek kada pogrešiš možeš sebi da daš malo vremena da tako slomljen ili tako u porazu. Da priznaš da ti ta greška slomila, ali da ćeš si da toga pustiš biti. Malo da tako... Jel? Ali da treba da ustaneš. Yes. I da, mislim, ustati i krenuti dalje jeste ključna stvar, ja mislim, u vitalnosti ljudske vrste. Yes. Jer to je ono što se dešava, eto, ako pratite istoriju, stvarno vekovima, milenijumima, kako je ljudska rasa zapravo napredovala. Yes. Kako je iz poraza, iz raznih katastrofa zapravo uspevala da izlazi dalje. Tako da ja stvarno imam veliku veru u ljude i u njihovu snagu, u snagu uma, da ja nisam taj katastrofičar. Mislim da ono da verujem da katastrofe mogu da unište ljudsku vrstu, iako se nama to čini neki put kao da je vrlo blizu, ali ja verujem u ljude. Jeste, i u sposobnost da ustanemo. Ja mislim da nema lepše poruke od te. I da ljudi nešto, mislim, da neki novi ljudi koji će se roditi smisle nešto drugo. Da. Makar da se preselimo na neku drugu planetu. I to je dobra želja. Puno vam hvala što ste bili danas sa mnom i hvala vam na divnom razgovoru. Hvala vam. Da li ste znali da je jedna od pet najdugovečnijih zemalja Evrope Švedska? E sad, ako pričamo o dugovečnosti bez bolesti, što je još važnije, onda je Švedska na prvom mestu u Evropi po broju godina života u dobrom zdravlju. I tu nije kraj. Očigledno da hladno vreme, kišni dani apsolutno nemaju uticaja na sreću kada je Švedska u pitanju, pošto godišnji svetski izveštaj sreće svrstava Švedsku, ali i ostale skandinavske zemlje u top 10 najsrećnijih zemalja. Zdravlje i sreća su svakako neophodan sastojak one zdrave lepote o kojoj mi pričamo, ali da li postoji još nešto i u čemu je tajna zdrave dugovečnosti Šveđana, mi danas pričamo sa regionalnom direktorkom kompanije Oriflame za Zapadni Balkan, Kosovkom Tičić. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste danas sa mnom i imamo jedan dobar povod jer kompanija Oriflame širi
to švedsko zdravlje već 20 godina u Srbiji, je li tako? Baš tako. Oriflame kompanija već dugo širi švedski, da tako kažem, stil života ili taj naš svidišnes, kako mi volimo da kažemo, koji onako prožima se kroz sve sfere našeg života. A šta je onda ta lepota na švedski način? To nije samo kako izgledamo, nego i kako izgledamo, kako mislimo, kako se osjećamo, kako se ponašamo. Pa to je negde način života. Svi znamo da je važno da smo zdravi, želimo da imamo lepu, negovanu kožu i želimo da se osjećamo dobro. I tu je suština. Kada znamo ko smo i kada smo zadovoljni sobom, onda imamo tu ravnotežu. Yes. I upravo taj balans, jel tako, koji dolazi, onaj pravi balans koji dolazi iz nas, to je ono što nam čini da mi imamo onako stabilnost u životu, bez obzira na okolnosti koje se dešavaju, koje su promenljive, jel tako? Evo i naučili smo u ovo posljednje vreme da dosta stvari se dešava. A mi kada imamo tu unutrašnju ravnotežu, onda imamo kontrolu nad našim životom i imamo razvoj i rast u svim aspektima našeg života. Prosto se osjećamo dobro. Sad, pošto i zdravo mislimo, sad vas pitam šta je to zdravlje i na švedski i na Oriflame način? Pa zdravlje na švedski i na Oriflame način je stil života. Ili ajde da konkretizujem, to je wellness kategorija proizvoda i naša wellness kategorija proizvoda se sastoji od suplemenata i od hrane. Zdravlje na švedski način uz podršku, jel tako, Oriflame kompanije podrazumeva upravo ove sjajne proizvode koji imaju onako dve karakteristike, a to je da su povezani sa prirodom, odnosno potiče sve iz prirode, su naši sastojci u proizvodima dolaze iz prirode i ta naučna osnova. E sad, ja sam tu videla i nešto što je odlična stvar, da niko ne može da ima opravdanje da nema vremena za jedan zdrav obrok, jer postoji i zdrava supa i zdrav šejk, je li tako? Baš tako. Nema opravdanja jer imamo sjajna rešenja. Kada nam je potrebno, je li tako, da nahranimo svoje telo, organizam, unesemo energiju, Oriflame ima prirodni natural balance shake, kako ga mi zovemo. I rekli ste supa. Znamo da je kod nas supa onako sinonim za zdravu hranu, je li tako? Mame su nas učile, treba se kašikom, je li tako, jesti. Boga mi, ja se toga držim. Da. I evo, i Oriflame ima upravo supu koja je onako sjajna za obrok. Brzo se sprema, odmah unesete onako lepe, kvalitetne hranljive sastojke, proteine. Imamo dva ukusa, paradajz, asparagus, ko što voli, jel tako? I možemo imati onako lep, brz, a zdrav obrok, što je veoma važno. Što je veoma važno, i mislite i na najmlađe, jer iza njih postoje određene kategorije suplemenata koji se teško unesu hranom, jel tako? Zdravstvena organizacija kaže da su omega-3 masne kiseline veoma važne za razvoj dece, naročito mozga. I preporuka je da mališani od 4 godine i naviše konzumiraju ribu barem 3 puta nedeljno. Mi svi znamo, je li tako, da to nije baš slučaj. Da, teško, iz ličnog iskustva. I ono što je važno, da imamo i tu rešenje. Wellness Kids, omega-3 proizvodi koji su u tečnom stanju, znači to je u formi jednog sirupa sa ukusom limuna, tako da je to sjajno rešenje i pomoć mamama da imamo onako zdrav dodatak ishrane. Zato nije slučajno što ste vi 20 godina u Srbiji. Sad, za sam kraj, kratko pitanje: šta je ključ uspeha Oriflame-a 54 godine na globalnom nivou, 20 u Srbiji? U Oriflame-u puno stvari počinje upravo sa poverenjem i prijateljstvom. Pa tako je i do razvoja ove kategorije došlo, jer je profesor Stig Steen razvio sjajan dodatak ishrani koji je veoma važan za oporavak pacijenata posle tih kompleksnih procesa, ali tako i operacija. I u prijateljstvu sa osnivačem naše kompanije, Robertom Afjohnikom, došlo je da se testiraju upravo ti proizvodi i da se vide da su oni sjajni ne samo za oporavak pacijenata, nego za zdrave ljude. I tako je natural balance shake. I krenula je cela priča. Znači, opet jedna priča poverenja, prijateljstva i strastvenih ljudi koji... I poverenje je ključ. Vama hvala na ovako jednom iscrpnom razgovoru o tom švedskom modelu koji mi ovde na neki način kroz vas primenjujemo, i hvala vam što ste podelili ili sve ovo s nama. Hvala vam. Stigli smo do kraja još jedne naše zdrave priče.
pošto sam ja dobar deo svog lekarskog staža provela upravo na odeljenju za lečenje neplodnosti u klinici za ginekologiju i akušerstvo u kliničkom centru, iz iskustva zaista znam sa kakvim se mislima i osjećajem bore pacijenti koji leče neplodnost. I verujte mi, bila sam svedok kada su samo lepa reč i osmeh bili sasvim dovoljna podrška da se par oslobodi pritiska i da dođe do željenog potomstva. I od tada se uvek rado setim jedne izreke koja kaže: ako bolesno me posle razgovora sa lekarom nije postalo bolje, onda to nije lekar. I to ne važi samo za lečenje neplodnosti, već važi za sve bolesti i ne odnosi se samo na nas lekare, odnosi se na sve ljude. Ne smemo da zaboravimo da razgovaramo i budemo podrška jedni drugima. Nekada je to zaista najbolji lek i verujte mi, iz iskustva uopšte nije teško to sprovesti. Nije teško ni da se nasmemo. Ponovo zajedno zdravo mislimo za 7 dana. Do tada se vidimo.